Ja, da, komentar sam. Dobro, moram da kažem da nisam zadovoljan kako smo počeli utakmicu. Vrlo lako smo primili ta prva 3-4 gola. Očigledno da, da kažemo, većina ovih mladih momaka, pa i na čelu sa nama starima, ušla malo stegnuta utakmicu, malo možda i s pravom precenila, da kažem, Partizan, koji je u ovom trenutku očigledno jači od nas. Mislim da možemo, možemo ravnopravnije da igramo s njima, ali evo, u ovom trenutku su bili, bili dosta bolji i zasluženo pobedili. Ja im čestitam. Jeste, pa posle, osim te prve četvrtine, mi smo posle malo konsolidovali, što se kaže, igru, stvarili smo određene šanse, mogli možda damo i koji gol više. Na kraju smo malo odmarali i Vasovića i Pijetlovića, pa primili 2-3 gola, pa je razlika, kažem, možda i veća nego što je trebalo da bude, ali ovo je za nas velika škola, čast igrati protiv prvaka Evrope i mi svakako ćemo da nešto izvučemo iz ove utakmice i da im u sledećoj, da kažemo, sledećem meču pružimo veći otpor. Eto, toliko.